Pa znaš šta, ja nisam gledao ovaj film, ali mi je rečeno da ja sam u stvari u reminiscencijama neko, tako da mene ima mnogo, ima me u recimo dve scene, ali mislim da je to fenomenalan projekat, mislim da će biti vrlo zanimljivo pogledati sve te rediteljke iz raznih ovaj, naših bivših republika i okruženja, tako da mislim da će biti to zanimljivo. Prilično vrijedno se radio cijele godine, premijera Koste. Evo sad će premijera 18. maja, premijera predstave Pazarni dan u režiji Egona Savina, po tekstu Ace Popovića, velika ekipa Atelja 212, tako da je to isto nešto što će biti vrlo uskoro. Kako je tvoja uloga? Igram Punišu Pušu Rsavca, koji je komunista, koji indoktrinira, ima svoju komunističku ćeliju u tom jednom malom srpskom selu. Je vrlo zanimljivo. Uloga. Da. A reci mi neki filmski projekti, novi ili nešto? Pa verovatno ćemo raditi nastavak serije Svata ravnica, to još nije 1000%, ali prosto kad bude bilo, to će biti zvanično. I spremamo svoj film Ustanička ulica, koja će, mislim, snimanje u februar. Je to to. Izučkimo tako dobro da drugi nas Da, ne, potpuno je neverovatno i gledanost koja je bila je potpuno zapanjujuća, da su, ne znam, poslednjih nekoliko epizoda pogledalo preko 3 miliona ljudi, što je zaista prosto neverovatno i mnogo mi je drago zato što je jedna ozbiljna kvalitetna serija i ozbiljno smo kvalitetno radili i mnogo mi je drago što je narod uspeo da prepozna u moru nekih tako nekih serija koje nisu baš ni produkcijski ni tekstualno prosto u svojoj ambiciji nisu toliko ozbiljne, ova jeste bila, da je narod to zdušno prihvatio i prosto verovatno ćemo raditi nastavak, što mislim da je stvarno sjajna stvar. Da li je možda se planu neki odmor konačno? Pa, radit ću do 15. juna, onda ću imati jedno dve nedelje. Jula, u stvari, jula, ne juna, jula, pa ću onda imati mali odmor, jedno dve nedelje, to je to. Kako će, Čerkica Sofija? Super, super.